Dan Svetog Valentina, poznati kao Dan zaljubljenih, praznik je koji se obeležava 14. februara svake godine. Praznik zaljubljenih potiče još iz vremena starih Rimljana, ali se veruje da je nazvan po svešniku iz 3. veka nove ere, koji je tajno venčavao zaljubljene parove uprko zabranje rimskog imperatora Klaudijusa II. Veliki broj ljudi u Srbiji obeležava ovaj dan pod parolom da ljubav treba da se dobija, pruža i širi. I na hiljade parova se upravo 14. februara obavežu na večnu ljubav. Neki od poklona koji se daruju na taj dan je i nakit. O danu zaljubljenih mislim sve najbolje, naravno, da ljubavi, pa svi proslavljamo, svi mu se radujemo. Dan zaljubljenih je odmah iza ugla i iako bi ovogodišnji dan ljubavi mogao izgledati malo drugačije, to je još veći razlog da slavite sa ljudima oko sebe do kojih vam je stalo. Možda nećete moći da izađete na romantičnu večeru, ali možete pokazati važnim ljudima u svom životu koliko ih volite poklonom. Što se tiče našeg posla, nakit u obliku srca. Su uglavnom malo mlađi ljudi, ali naši kupci uglavnom biraju srce, što u prstenju, narukicama, ogrličicama, privescima, ali da, srce se prodaju kad je ljubav u pitanju. Možda se malo više obrati pažnja, da stvari uglavnom budu lične. Dakle, ne poklanjaju se neki oficijalni pokloni da bi se nekom nešto zahvalili, već se na taj način prenosi isključivo emocija. Čokolade bombonjere se smatraju tradicionalnim poklonom, najprimernijim za ovaj dan. Ipak, darivanje poklona podrazumeva da dobro poznajete osobu koju volite. Ako svom partneru želite da poklonite zaista romantičan poklon, razmislite o nakitu. Sjajna stvar u vezi sa nakitom je raznolikost i svestranost. Žarković nakit može da ponudi širok asortiman nakita u obliku simbola dana zaljubljenih, dakle miđušice, prstenčići, narukvice, nešto za oko vrata, satići sa motivima ljubavi, obzirom da su naši kupci možda u većem broju muškarci, ali eto, može nešto i za mušku populaciju. Uglavnom su muškarci ti koji kupuju nakit lepšim polovinama, kažu u Zlatar Žarković, mada zaključuju da je i ovaj poklon nekako primerniji damama, pa su zato muškarci na ovaj dan redovnije mušterije.